Pre svega se zahvalim na gostoprimstvu svima iz tabora našeg najvećeg rivala od kolege Božovića i svih ostalih. Jedan pravi primer onoga što treba da bude sportski doček sportskog protivnika i rivala pre i ispred će posle utakmice. Ne apostrofiram ovo slučaj. Utakmica, onakva kakve jesu derbi utakmice u poslednje vreme, mi smo imali nekih, čini mi se, 10-15 minuta dobar, jako dobar ulaz u utakmicu, dve, tri situacije, dve odbrane dobre golmana Manojlovića, još dve, tri situacije preko Đurđevića i Stevanovića, onda je Zvezda dominirala neshvatljivo, smo napravili rastojanja između linija, nismo se čak ni branili kako treba, ali na našu sreću nije bilo nešto previše opasno za nas, osim tog gola koji smo primili. U drugom poluvremenu smo dosta uzeli rizika u igri, postigli taj jedan gol, možda smo mogli još jedan preko Uroša Đurđevića, imali smo jednu odbranu Kljajića, ako se dobro sećam, posle udarca Ruiza. I sve u svemu, čini mi se da, ajde kažem, statistički to gledano, ovi ljudi koji to rade su mi to odmah poslali, smo imali, čini mi se, 9-4 u našu korist, odnos udaraca u gol, 10-5 kornera i izjednačen posed lopte, ako se ne varam. Da, ajde kažem, možda smo po tim nekim šansama bili malo bliži pobedi. E sad imam potrebu da, naravno, čestitam kolegi Boži i njegovim igračima na borbi koji su pružili na terenu svojim igračima, jer su stvarno dali sve što imaju u sebi u ovom trenutku. Se zahvalim publici Partizanovi koja nas je bodrila fantastično ovde na Zvezdinom stadionu. I imam potrebu da kažem da se osjećam jako glupo. Jako glupo, možda je to i prejak izraz, ali ne previše akademski, ali se tako osjećam zaista. Zašto se tako osjećam? Zato što smo i Bože i ja u najavi ove utakmice sa najboljim namerama obojica, a pogotovo ja sam dao izjavu da ne očekujem da će sudije rešiti derbi, svi ste preneli tu izjavu, a ispalo je da je upravo jedna sudijska odluka rešila derbi. I ja se osjećam zbog toga jako glupo. Sada ne govorim ovde o krajnjem rezultatu ove utakmice. Moglo je biti i 1-0 za Zvezdu i 2-1, ali ako želimo dobro našem napaćenom fudbalu, a učinili smo sve i Bože ja u pripremi ove utakmice, da napravimo od ovoga jednu dobru sportsku priču, zdravu, lepu i tako dalje. I ako u tom kontekstu ja dam takvu izjavu, sad se osjećam i glupo i poniženo zbog te izjave. Izvinjavam se pre svega svojim igračima i Partizanovoj publici i navijačima, naivan sam izgled. I dalje verujem da fudbal može da bude bolji nego što jeste ovde. Eto, toliko, hvala. Pa ja i dalje mislim da sam ispao i naivan i glup, a iz najbolje namere. Ne volim zaista da mislim za sebe ni jedno ni drugo, svako od nas voli. Ja mislim o sebi bolje od toga, pa se ja tako osjećam večeras. Pa delim s vama svoje osjećanje. Jer sam, kažem, najavio vrlo verujući u kvalitet i u poštenje i u sve ostalo tih ljudi, dajući jedan dobar primer, čini mi se, ako ćemo da budemo normalni, dao sam izjavu da sudije neće odlučiti derbi da nisu tema za nas. A ispalo je upravo suprotno, da je jedna sudijska odluka upravo odlučila derbi. Mnogo se osjećam loše zbog toga. Znači da sam se iznaverila sudije? Nisu mene iznaverili, ja sam iznaverio izgleda sebe. Ali u suštini imam potrebu da čestitam svojim igračima na opet pokazano jednoj volji, karakteru, želji, htenju, verovanju, upornosti i tako dalje. Ima još dosta da se igra u ovom prvenstvu, ima još 6 kola u ovom regularnom delu, dosta teških utakmica i za nas, i za Vojvodinu koja je jedan bod i za nas, i za Zvezdu, ima i podela bodova. Samo bi bilo dobro da neka bude prvak Vojvodina, nije sporno, samo neka ne odlučuje o tome bilo ko drugi nego sportski faktori. Ne mislim uopšte da treba se pišu saopštenja na tu temu. Mislim da ste na pogrešnom putu s tim pitanjem. Mislim da treba svako da radi svoj posao. Mislim da ne treba da budu tema, kao što sam rekao, i pre utakmice. Mislim da treba da pričamo ovde danas o
o golu Đurđevića, o šutu Ruiza, o odbrani Kljajića i tako dalje, a ne da se večito bavimo saopštenjima i ljudima koji su najmanje bitni ovde u ovoj cele priči. Tako ja mislim. Nemam pojma, stvarno. Nemam pojma, nije to moj posao, sekretar, mislim da nije ništa ni uneo. To vam je isto, iz prakse mogu da vam kažem, dugo sam godina u ovoj ligi, 10. godina. Nema tu nekih velikih efekata. Pa ne, ne znam, stvarno, to je sada, nije to moje, ja, to je... Da ste bili svesni da, ovaj, da je Lopta prešla liniju i da, šta ste rekli igračima u poluvremenu? U poluvremenu... U poluvremenu sam bio siguran, pošto sam video snimak. A pre toga sam imao uveravanja mojih saradnika iz stručnog štaba koji su se nalazili iza gola u tom trenutku, sasvim slučajno baš tu, i igrača, naravno, da je Lopta prešla, ali... Pa standardan sastanak, normalno standardan sa nekim razlikama, jer je derbi i motivacija je mnogo važna stvar igrača, da veruju i da rade svoje stvari, ništa sada, nikakav epski govor nisam držao ili tako nešto slično. Gledaju i oni u poluvremenu te snimke, ali se ove današnje, se ne izvinjavaju. Ništa, mislim da je istina ovo što je rekao Marko, da je Partizan bolje počeo prvo poluvreme, tih jednih 10-15 minuta imao veću inicijativu. Posle toga mi smo odigrali sasvim solidno i bolje smo izgledali na terenu. Dočekali smo poluvreme sa vođstvom i mogli smo da primimo gol malo ranije, ali nažalost primili smo ga u najgore moguće vrijeme. Utakmica nije bila baš, da se kaže, prelijepa za gledanje. Bilo je mnogo borbe, mnogo duela. Dobro je što nije bilo nekih većih ispada. Žao mi je što na ovaj praznik Sportskog društva Crvene zvezde nismo pobjedili zbog publike koja nas izvanredno podržala, ali to je fudbal. Nismo mogli u drugom poluvremenu, stvarno imali smo mnogo grešaka u dodavanju pasa, tako da objektivno nismo mogli ništa bolje da napravimo. Ne znam koji je razlog. Razlog je zato što smo htjeli da ostane takav rezultat, zato što smo se branili. Znači, nismo igrali onako kako treba da igramo, ponavljam opet, bilo je mnogo grešaka u pasu, tako da jednostavno desilo se tako kako se desilo. Pa Sikimić, što se njega tiče, nije imao mnogo ni vremena, a što se tiče Boće, on je povrijedio se na jučerašnjem treningu, danas je primio injekciju i mislim da je imao problema sa kretanjem, ali u svakom slučaju mogu samo da ga pohvalim zato što je rizikovao možda i nešto više, nešto gore i teže, a izdržao je toliko koliko izdržao. Nije bio gol iz prekida, nego posle centra šuta Vučevića. Da, centra šuta, ali dobro, 10 kornera je bilo za Partizan. Pa, bilo je 10 kornera zato što je Partizan imao inicijativu. Ja sam to rekao, pogotovo u drugom poluvremenu. Bilo je mnogo grešaka sa naše strane, jednostavno nismo mogli da uspostavimo svoju igru i kao rezultat toga dolaze i korneri i te situacije koje su opasne pred našim golom. Gol koji ste primili baš pred kraju utakmice, imate komentar neki? Pa šta, jesam trebao ja da uđem da skačem, šta? Pa jeste gledali vi mene kad je bio nekad derbi ovdje? Pa ovo nije ništa kako sam ja igrao. Ali da vam kažem nešto, faulova je bilo i sa jedne i sa druge strane. I mislim da je ovu utakmicu mnogo teško suditi. I ja sam danas, kad sam razgovarao s Markom prije utakmice, njemu rekao, ja ne bih sudio ovu utakmicu, da ne znam šta da mi daju, da mi kažu, čitav svijet će biti moj, ja ne bih sudio. Tako da ovim ljudima nije lako, zato što ima dosta prljavih igrača i sa jedne i sa druge strane i normalno oni moraju da se nose sa tim. Faulova je bilo zato što se igralo tako oštro, muški. Ne vjerujem ja da smo mi napravili više faulova od Partizana. Jeste sigurno, nisam od evidenciju Marko. Pa dobro, ne mojete sigurno. Znate koliko puta ja kažem sigurno, pa posle dođem kući i vidim i onda bi sramota što sam vrijeđao nekog sudiju ili što sam tamo nešto skakao. Dok ne izbrojimo, dok nam ne kažu statistiku, ne znam. Ja stvarno nisam vidio. Tako da ne mogu ništa da komentarišem. Ali izvođači radova nisu vidjeli? Sudi? Pa šta da radim, i oni su ljudi. I oni griješe normalno, ja sam rekao opet.
nije im lako da sude u utakmicu. Ovdje da dođe najbolji sudija iz Evrope ne bi se snašao. Pa vidite koja tenzija ispred svake utakmice i posle svake utakmice i za vrijeme utakmice i šta, mnogo je teško.